Osmi Viteški festival Shield počinje u petak. Sa nama je ovim povodom Boban Petrović. Boban, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Evo, šta će sve posetioci moći da vide tokom ova tri dana, petak, subota i nedelje? Dakle, bit će zanimljiv vikend u Gračanici. Tako je, ovo je već osmi Shield festival koji se održava u Gračanici. Kao i svake prethodne godine, mi imamo nešto što se već dešavalo ranije, neke novine, tako da ove godine novina je ta da ćemo imati turnir u Top Fightu, to je isto borilačke veštine, odnosno mačevanje, koje podrazumeva brojanje nekih poena, pa imat ćete prilike kad budete došli da vidite. Ja sam vam program već poslao. Pored toga, nastavljamo sa radionicama koje inače radimo. Imamo radionicu za heraldiku, kaligrafiju, ali ove godine ubacujemo i novu radionicu pravljenja srednjovekovnog papira. Takođe imat ćemo radionicu kovanja novca kralja Milutina, to je ono što već radimo ovdje u tematskom parku Ordo Draconis. Imaćemo streličarstvo, bacanje koplja, sekira, kako turnire, tako i za posjetioce koji budu došli. Biće tu još puno sadržaja, imamo koncert jedne od lokalnih grupa iz Kosovske Kamenice. Takođe biće neizostavne igre vatrom koje kada padne mrak negde oko 21. Imaćemo i to, tako da i to je jako interesantno ovdje u tvrđavi. Nadamo se da će nas vreme poslužiti bolje nego prethodnih godina, obzirom da smo uvijek imali bar jedan kišni dan. Tako da, eto, otprilike to je ono što nas očekuje. U tom takmičarskom programu, i da li će moći oni koji su amateri, oni koji samo dođu da posete festival, da se oprobaju? U određenim disciplinama da. Znači, što se tiče streličarstva, praksa je da mogu svi učesnici, svi posetioci koji dođu da se prijave takođe za bacanje sekira, za bacanje koplja. Viteške borbe već ne mogu, obzirom da je to sport koji treba i da se trenira i treba svako da ima svoj oklop, ali ono što može, to jeste svakako ovo što sam već naveo i mi dozvoljavamo za srednog uvijekirama. Da li će biti nekog programa za decu? Svakako. Radionice koje sam naveo, sve su interaktivne. Svaka radionica podrazumeva da dete može da priđe, da pored toga što može i da samo učestvuje u radionici, da nešto novo nauči. Imaćemo igrice srednjovekovne za decu koje će moći da igraju. Biće tu i tuferastih mačeva za učenje mačevanja. Biće tu i radionice koje nam donose učesnici iz Novog Sada, Beograda, Kraljeva, Kuršumlije, koje će isto biti interaktivne, što znači da sva deca mogu sve da probaju. Zapravo i festival je najviše usmeren ka deci koja vole da istražuju, da nauče nešto novo o starim zanatima, o starim veštinama i onome što zapravo čini istoriju, tradiciju i kulturu našeg naroda ovde u Gračanici. Još jednom da ponovimo, dakle, festival počinje u petak, je li tako? Od koliko sati i čime počinje? Tako je, u 10 časova ujutru se otvara kapija i od tad mogu deca da dođu da probaju sve ove radionice, da vide sve ovo. Program već imamo na društvenim mrežama okačen. Deca sve mogu da vide, odnosno mogu i njihovi roditelji da vide šta ih sve očekuje od programa. Petak je svakako posvećen najviše osnovnim i srednjim školama, obzirom da nam učesnici iz centralne Srbije dolaze malo kasnije. Mi ćemo početi sa programom sami i kasnije će nam se pridružiti i učesnici koji dolaze. Ono što je bitno da napomenem jeste da festival organizuju Udruženje Red Zmaja iz Gračanice, Viteško udruženje Beli Orlovi iz Beograda, Kulturno-prosvetna zajednica Kosova i Metohije, kao i naš tematski park Ordo Draconis, dok su sponzori, odnosno pokrovitelji festivala, Ministarstvo kulture Republike Srbije, tu je opština Gračanica koja nam pomaže oko prevoza, tu je opština privremeni organ opštine Priština koji nam pomaže oko obezbeđivanja hrane i smeštaje za učesnike, tako da eto, gledali smo da nam i svi pomognu, ali da se mi svima odužimo tako što ćemo organizovati festival koji će biti jako interesantan za svu publiku. I hteo bih samo da napomenem da kao i svake godine u subotu u 12 sati krećemo iz parka do manastira Gračanici. Imaćemo onaj naš standardni defile, tako da svako ko voli da
vidi i fotografiše vitezove u manastiru, možda dođe tamo u 12. Ovo je već osmi festival i verovatno kada se vratite malo unazad i kada razmišljate o onim početnim festivalima, jeste li zadovoljni kako festival raste iz godine u godinu? Pa festivali rasu do negde pojave korone, slobodno mogu tako da kažem. Nakon toga imali smo smanjenje broja učesnika. Znate sami da smo u školskom dvorištu imali preko 100 učesnika na svakom festivalu i da je bilo baš puno gosti, baš puno šatora. Od kako je bila korona i sve one restrikcije i malo sada bezbedonosna situacija, dosta se ljudi plaši da dođe, ali eto, mi se trudimo da festival održimo i da eto opet počnemo da vraćamo festival na onu staru slavu, čak i da bude i veći i bolji, i plan je da u buduće malo proširimo festival. Velika šteta što nismo uspeli za godišnicu 2021. na 700 godina manastira Gračanice da organizujemo nešto upravo zbog korone, a plan je bio jako veliki, ali dobro, eto, biće prilike pa ćemo eto možda na 9 ili 10 godina festivala da festival malo proširimo i da nam dođe malo više gosti iz inostranstva. Ove godine nam dolaze, to sam zaboravio da pomenem, gosti iz Srbije i iz Severne Makedonije. Prošle godine smo imali i goste iz Hrvatske, ove godine, nažalost, nemamo gosti iz Hrvatske, ali eto, trudit ćemo se da što više ljudi pozovemo, da što više ljudi dođe i nadamo se da će biti više i učesnika i posetilaca. Bobane, puno vam hvala na ovom uključenju. Ostavit ćemo vas sada da se pripremate. Verujem da je organizacija velika i da zaista tu ima puno posla. Mi se svakako vidimo za vikend i ispratit ćemo naravno Shield Festival kao i svih ovih godina. Hvala. Hvala najlepše na ovom uključenju i sve najbolje vam želim vama i vašim gledalcima i sve gledalce pozivam da dođu i uživaju zajedno sa nama. Sve najbolje. Prijetno. Prijetno.